Afrodito, želim te hitno, Afrodito. Da li biste promenili svoju veru zbog ljubavi? Ja sam Vlada. Nama je Julija i pitaćemo je šta misliš, Julija, da li bi promenila svoju veru ukoliko bi tvoj partner zatražio to od tebe? Zapravo ne, potrudila bih se da dođemo do nekog kompromisa zato što koliko je njemu religija važna, važna je i meni, jer ako on traži to od mene, onda imam potpuno pravo da to tražim isto od njega i da ne bi dolazilo do daljih konflikata. Zapravo mislim da je trajno rešenje kompromis, zadržati svaku svoju veru, pošto sam ja pravoslavna hrišćanka i toga se ne odričem, ali takođe iz ljubav nije mala stvar, tako da kompromis je najbolje rešenje, zadržati svako svoje i decu učiti, to je sad već teža tema, ali da ne zalazim u to, ne bih promenila, ali bih svakako pokušala da radimo detaljno na tom pitanju. Hvala ti puno na tvom vremenu. Okej, ljudi, sa nama su Anđela i Natalija i sada ćemo da ih pitamo da li bi promenila svoju veru zbog muškarca koga voliš? Iskreno, pošto sam pravoslavna veroispovesti, ne bih menjala ono što su moji koreni, ono što je moja istorija, takođe i svoju rodbinu i sve to. Možda zbog ljubavi bih pristala da prihvatim njegov deo života, a na dete bih prenela, ako bi imali dete u tom momentu, da zna i koji su koreni njegove majke, a i koreni oca, naravno da bude podeljeno. Znači, ne bih menjala lično svoju veru. Okej, a ti, Natalija? Takođe, mislim da kad je ljubav u pitanju je tu najveće poštovanje, tako da svako poštuje religiju drugog osobe i kad bi bilo dete u pitanju, naravno objasnili bi muževljevu veru, moju veru i dete bi kasnije samo odabralo šta bi, kako bi. Videli bi nekako da se uklopimo sa svim. Okej, hvala vam, devojke, na vašem vremenu. Na čemu? Hvala. Okej, ljudi, sa nama je Ksenija i ona će nam reći da li bi promenila religiju zbog muškarca koga voliš? Ne. Svoju religiju nikad ne bih promenila i smatram da ako nađeš pravog muškarca, on će prihvatiti tvoju religiju, kao i ti njegovu, ako je suprotna, ali ne bih se nikad odrekla svoje religije zbog muškarca. Smatram da je to bez veze i nikad ne bih ni našla muškarca, na primjer, islamske religije, mislim pravoslavne da, ako je katolik okej, ali uglavnom pravoslavci i to je to. Okej, a šta misliš, da li, na primjer, par u kome su dve osobe različite veroispovesti može da uspe? Zašto da ne? Mislim, nebitno je koje veroispovesti, bitno je da oni imaju zajednički jezik, da se međusobno poštuju i da su se jednostavno našli i to je to. Važi. Hvala ti puno na tvom vremenu, Ksenija. Ćao! Su Kristina i Sara i mi ćemo sada da ih pitamo da li biste promenili vašu religiju ukoliko bi vaš partner od vas to zahtevao? Ja iskreno ne bih, zato što ja mislim da on mene treba da poštuje za ono što ja jesam i jednostavno da poštuje moje odluke. I da to nema nikakve veze sa tim koje sam ja vera. Okej. I ja isto ne bih, zato što on isto mene treba poštiti zbog onoga što ja jesam i u što verujem. I ako ne želi bude sa mnom zbog moje religije, onda i ne bude. Okej, hvala vam, devojke, na vašem vremenu. Ništa. Okej, ljudi, sa nama je Andreja i ona će nam reći da li bi promenila svoju veru zbog muškarca koga voliš? Ne. Iz razloga zato što smo mi rođeni u zemlji sa religijom koju trebamo da poštujemo. Naši preci su odlučili koje će vere biti i ako je to došlo do mene, ja ću naravno da nastavim da poštujem to i ne bih promenila, ostala bi svoja i to je to. Okej, hvala ti puno, Andreja, na tom vremenu. Nema na čemu. Nama je Marina, a ona će nam reći da li biste promenili religiju zbog ljubavi? Nikad. Ako vam muškarac to zatraži? Nikad. Moju religiju čuvam za sebe, volim je. Okej. I to je to. Poštujem svačiju, ali moju na prvo mesto. Hvala vam puno. Nema na čemu. Okej, ljudi, to bi bilo to za danas. Hvala što ste pratili. Pratite me na Instagramu i na TikToku i obavezno udarite jedan subscribe. Hvala puno. Ćao.